Pa i nije u nekom, u nekoj, ko zna koliko velikoj meri, da kažem. Sporo ide. To, sporo ide, tako da, jer ipak kažem da mnogo toga je u prošlom periodu zamrlo i onda teško se obnavlja i ljudi koji bi hteli nešto da urade, nemaju investicije, a ipak im je problem da se zaduže kod banaka ili uopšte nešto. Dakle, država i grad subvencije i onda bi mogle da se krenu. Pa subvencije, da, subvencije nisu... Ili sredstva za pokretanje biznisa. U redu, ali kad pogledamo subvencije i nisu toliko male u odnosu na, da? U odnosu na to koliko poslednjih godina se izdvaja po priplodnom grlu, recimo, po umatičenoj ovci, po kravi, po i tako, ajde, za hektar, po hektaru i za đubrivo, nešto smanjena subvencija, ali ove subvencije za neke investicije i tako, za kupovinu mehanizacije, ali ipak vi morate da imate svoja sredstva da bi krenuli i da bi to u narednom periodu radili i da budete ozbiljan robni proizvođač, to je već komplikovano. To je najvažnije. I možda je, kažem, način da nikad ne krenete sami u nekoj proizvodnji, već da tražite grupu koja se već time bavi. Kao nekada za drugarstvo. Pa za drugarstvo, da, država stalno sad poslednje vreme spominje sad to formiranje tome, da. Zadruga je tako i tako. Ja, što se tiče toga, ja bih više to nazvao nekim interesnim udruženjima tako ili je, interesnim zadrugama, gde će se ljudi okupiti interesno oko nekog posla. Znači, da li su to povrtari, oni imaju društvo povrtari. Ili udruženje stočara Stara planina. Ali oni imaju to udruženje stočara Stara planina, ali sad koliko preko tog udruženja treba stvarno u praksi da ostvare, znači neke prodaje i tako dalje, to da se, to nije zaživjelo, koliko su preko tog udruženja do sada plasirali robu ili šta su postigli preko tog udruženja i to. Za sada oni postoji, tako reći, na papiru, ali to bi trebalo da se, znači, u narednom periodu ide na to. Jer ipak je udruženje kao udruženje mnogo moćnije nego čovek kao pojedinac. U tom smislu bi trebalo poljoprivredu. Ovo ću shvatiti kao vaš savet. Vi ste čovek koji je ceo radni vek proveo u poljoprivredi. Da li ima nade za selo u Pirotskoj kotlini u onom smislu da mladi razumeju da ako se dobro organizuju i ako naprave prava poljoprivredna gazdinstva, da se vrate, da budu farmeri, a ne poljoprivrednici kako to pežurativno oni gledaju. Da li smatrate da ima nade da sela ožive u tom smislu, da vrvi od poljoprivrednih gazdinstva dobro organizovanih? S mehanizacijom, sa kompletnom saradnjom sa vama i tako dalje, i tako dalje. Jel verujete u poljoprivredu? Neće biti sigurno kao što je bilo u prošlom periodu toliki broj na selu, znači da bude toliki broj ljudi. Kao što to je bilo nekada. To je nekad bilo, da. To sigurno neće biti. Očekujemo u narednom periodu da se izdvoje oni mlađi, da. I znači poljoprivrednici, takozvani farmeri koji će biti nosioci proizvodnje ovde uopšte u Pirotskom polju i ukrupnjavanje parcela, da se reši zakon, prvenstveno se reši zakon o nasleđivanju zemljišta. Ko može na nasledi zemljište i da se bavi, znači, time već kad nasledi zemljište. A ne sada parcela 15-20 tari i dva brata je deva i brat i sestra i dalje je rasprčavaju. Jer urađena sada komasacija je tako u atarovom sela Izvor Belilovac. To je besmisleno urađeno. Ako u narednom periodu se ne reši zakon o nasleđivanju, sada i dalje se rasprčavaju parcele. E tako je. U roku od 10 godina u kratkoj nekom periodu opet će parcele da se rasprčaju i onako su usitnjene i onda tu. Znači, i onda ne može se organizuje. Ne može da se organizuje proizvodnje. Samo još znači, očekujem te nosioce proizvodnje u narednom periodu koji će imati mehanizme. Optimistički gledate na... Da. Pa i ne optimistički, nego... Umereno.
umereno, poljoprivreda je ta koja stvara novu vrednost, tako. Ona jeste isplatljiva, jer tako, ljudi na ovom području se bave samo poljoprivredom, ne rade u preduzeću i živi su, jer tako, to je osnovno, funkcionišu, imaju to. Ali daleko od toga da je poljoprivredna biznis koji je toliko isplativ da sada poljoprivrednici voze Mercedese, one džipove velike i tako dalje i da budu neka... Dobro, ali polako, Holandija je daleko, ali jednog dana može. Ali neće biti onaj najbogatiji sloj, tako velika su ulaganje, velike investicije. I to što tokom godine zarade, nije to sve njihova zarada, oni moraju da okrenu naredni proces proizvodnje, da kupe seme, đubrivo i tako i stalno okreću te neka sredstva u krug. Kad pogledate, oni raspolažu značajnim sredstvima, ali sve mora da bude znači, u tom nekom, nekom lancu i desi se često... moraju da budu spremni za jednu, on je nepovoljne godine, desi se grad, suša, je tako neka nepovoljnost. Dobro, ja i za to postoji način da se izvoje. Da mogu da prebrode te krize. Da. Zbog toga oni ne može da ko se pošteno bavi, znači, o tim, mora da bude iznalažljiv, da prati tržište, da u savremenom ovom, da se bori da pojedinci počne dobije što veće prinose, je tako, i da prati sve savremene trendove koji se događaju u poljoprivredi da bi bio konkurentan i da može da opstane u današnjem periodu. Znači, to očekujem da se iskristališe, oni nosioci, znači, u narednom periodu koji će nositi poljoprivredu i biti robni proizvođači.